Dobar dan, dobrodošli na Žensku TV. Osmeh je, kažu, najkraća udaljenost između dvoje ljudi. Zato se vi osmehom povežite sa nama i u takvoj atmosferi pogledajte još jednu emisiju Sve o Evi. Jogu ljudi u našoj zemlji najčešće povezuju sa vežbama relaksacije, koje imaju za cilj da istegnu telo, poprave posturu i smanje napetost. Međutim, joga je mnogo više od toga. Koje su blagodeti joge i kako nam baš ona može pomoći u očuvanju imuniteta, reći će nam Vesna Dimitrijević. Malo toga se zna koliko joga zaista može da utiče na naš imunni sistem i na kompletno zdravlje našeg tela. I ono što nas još joga uči je da smo mnogo više od tog fizičkog tela i način na koji mi možemo da pomognemo sebi i svom zdravlju, da ojačamo svoje telo i svoje stanje uopšte imunog sistema. Smatra se da je u današnjim uslovima nemoguće biti van uticaja stresora i stresnih situacija. Hronični stres direktno utiče na opšte stanje našeg organizma, a samim tim i na naš imunitet. Koliko nam joga može pomoći u eliminaciji i kontroli stresa, ali samim tim i popraviti naš imunni sistem? Joga dosta potpomaže da se naš čitav sistem podigne. Sad, ja bih ovde izdvojila možda jedan deo stresa koji može da duplira čak šanse da se naš sistem obori. I mnogo više bi trebali da obratimo pažnju kako se osjećamo i to koliko smo pod stresom, nego, ajde da kažem, sad možemo da jedemo zdravo koliko želimo, ako smo stalno ljuti, ako smo stalno pod tenzijom, pod stresom, nama energija ne cirkuliše. U jogi se dosta radi na vežbama relaksacije, na opuštanjima i na taj način hormon stresa se smanjuje, dosta utiče na naš nervni sistem, tako da imunni sistem se automatski smiruje i kreće u odbranu virusa raznih bakterija koje su u zimskom periodu, da kažem, dosta ovako pojačane. Joga može da opušta, relaksira, pa čak i masira naše unutrašnje organe, koji takođe traže svoju pažnju. Obzirom da smo negde svi u položaju sedenja, da se stalno grčimo i često se prave te neke, da kažem, blokade, nagomilavaju se toksini i sluz po telu koje potpomažu padu našeg imunog sistema, joga dosta radi na asanama i na položajima koji oslobađaju čitav taj spektar naših vitalnih organa, gde možemo da napunimo, da kažem, kiseonikom naše vitalne organe. Oni se blago masiraju, toniraju, stimulišu za taj pravilan rad našeg imunog sistema i čitavog našeg tela. U razvijenim zemljama kardiovaskularni događaji u koje spadaju šlog i infarkt srca spadaju u najčešće uzroke smrti kod odraslih osoba i predstavljaju polovinu uzroka teškog invaliditeta kod žena starijih od 40 godina. Najčešći uzrok kardiovaskularnih bolesti je arterijska hipertenzija, ali nažalost više od polovine obolelih ne zna da ima ovaj zdravstveni problem. Kako se dijagnostikuje arterijska hipertenzija, reći će nam doktorka Aleksandra Živković, kardiolog. Hipertenzija se dijagnostikuje isključivo merenjem arterijskog krvnog pritiska. Znači, to je jedini način za postavljanje dijagnoze. Međutim, dijagnozu ne možemo postaviti tako što ćemo jednom izmeriti visok pritisak i odmah početi da se lečimo. Prvo imamo pitanje šta je uopšte visok pritisak, koje su to vrednosti koje ukazuju da mi imamo arterijsku hipertenziju. Znači, to su vrednosti 140 za taj takozvani gornji ili sistolni pritisak i 90 za taj takozvani donji ili dijastolni pritisak. Optimalne vrednosti krvnog pritiska su 120 sa 80 i niže od toga.
Normalne su od 120 do 129, 80 do 84, a visoko normalne od 130 do 139 i 85 do 89. Poslednjih godina primetan je visok krvni pritisak kod sve mlađe populacije. Šta je uzrok tome? Postoje razne, da kažem, zablude. Znači, i deca mogu da imaju hipertenziju, naročito ako već pre toga imaju određene faktore rizika. To su nasleđe i ako su gojazne. Znači, već deca starije od 12 godina mogu imati primarnu hipertenziju, o kojoj mi sada govorimo. Jer hipertenzija je u stvari bolest nepoznatog uzroka. Na njen nastanak najviše utiče nasleđe, tako da osoba čiji oba roditelja boluju od arterijske hipertenzije ima 70% šanse da dobije arterijsku hipertenziju. Ako jedan roditelj boluje 30%, ako ne boluje ni jedan 15%. Da li ćemo dobiti hipertenziju, u kom obliku i kada, mnogo zavisi od našeg načina života. Jedan od najboljih načina za regulisanje krvnog pritiska je u stvari fizička aktivnost. Jer fizička aktivnost, osim što vežba naše mišiće, vežba i naše krvne sudove koji jako puno utiču u stvari u regulisanju arterijskog krvnog pritiska. Najbolje vrste fizičke aktivnosti su hodanje, odnosno brzo hodanje, zatim vožnja bicikla i plivanje. Za sve osobe preporučuje se fizička aktivnost koja bi idealno bilo da je svakodnevna, da traje pola sata do sat i da uključuje neku od ovih aktivnosti. I još jedno podsjećanje da je zdravlje koje se kupuje u apoteci najskuplje, a da su redovni sistematski pregledi, uravnotežena ishrana i adekvatna fizička aktivnost, lek koji nam je besplatan i svima dostupan. Svakodnevne obaveze na poslu i kod kuće, očekivanja okoline, a i naša lična, mogu nas dovesti u situaciju da u trenucima kada ne možemo da se ostvarimo ili iskontrolišemo, naiđe strah i dobijemo napad panike. Kako da odreagujemo u tom trenutku? Napad panike u suštini je naš saborac, naša pozitivna energija, naša vitalna energija koja se bori protiv našeg načina življenja. Ukoliko naš način življenja ne odgovara onome što mi stvarno, što naša duša, naša esencija želi da prikaže, mi ćemo osjetiti taj naboj jake naše vitalne energije koja će se boriti protiv situacije u kojoj se mi nalazimo i želiti da nam kaže. U suštini to je jedna sirena alarma koja se pritisne i zazvoni u onom momentu kad naše telo ne živi jednu situaciju koja je realna i koja je povoljna po njega ili kad naša duša izabira situaciju u kojima se bukvalno guši. Znači, napad panike nije ništa što je negativno. Dešava se obično ljudima koji su zdravi, nema nekakve bolesti od njega, ne može da se umre, iako može da bude progresivan, iako u momentu kada se dešava napad panike izgleda kao nešto što stvarno dovodi do fatalnosti, do smrti. Šta možemo da uradimo kada se nađemo u situaciji da osetimo i da primetimo i da prepoznamo napad panike? Prvo, ukoliko se napad panike dešava prvi put, teško ga je prepoznati, zato što daje fizičke simptome koji izgledaju potpuno kao jedan srčani udar, moždani udar, gušenje, astmatičnost ili recimo može da nam se vrti u glavi pa da mi pomislimo da se onesvešćujemo. Tako da ga je vrlo teško prepoznati, pogotovo kod ljudi koji nikad nisu imali napad panike. Ukoliko se dešava po drugi put, osoba već uspeva da ga prepozna, ali onda možda i čak i da ga prouzrokuje ponovno sama od sebe, zato što to nije ništa drugo nego strah, da me ponovno bude strah. To je jedno konfuzno stanje, jedno stanje haosa u nama. Mi smo bukvalno podignuti u jednu višu sferu, znači nismo više u našem telu, kao da smo izašli iz samih sebe. Nismo više u našem telu, ne možemo da koordiniramo to što nam se dešava, ne možemo da ga kontrolišemo. I napad panike je upravo to, nemogućnost da se kontroliše situacija u kojoj se nalazimo. Znači, u momentu kada se desi napad panike, to je jedno haotično, invalidantno stanje koje ne dozvoljava da mi uopšte siđemo u logičnost našu i da shvatimo šta nam se dešava, zašto se ovo dešava, nego jednostavno se zato i naziva napad panike, zato što ne može da se kontroliše. U tom momentu su jako korisne Bachove kapi, opet se njima vraćamo, zato što oni imaju vibracionalnu moć da tu visoku frekvenciju, znači kao da naše telo krene u visoku zonu nas samih, znači ode u umnu stranu i onda te misli napadaju i jednostavno stvaraju haos u nama. Uz pomoć Bachovih kapi koje se recimo, ja ih imam sada i ovde u ruci,
instituciji, jer i mene malo hvata panika dok dajem ovu izjavu. To je Rescue Remedy mešavina koja se upravo preporučuje. To su 5 cvetova Bachovih kapi, to je kombinacija koja se može držati pri ruci u momentu u tašnici ili negde kad se nalazimo u nekim kriznim situacijama. 4 kapi pod jezik svakih 5 minuta ili do momenta dok ne prestane to šokno stanje, to je stanje šoka u suštini. Bachove kapi će smanjiti našu frekvenciju, to jest našu vibraciju odvesti na pravi nivo, zdrave vibracije i mi ćemo se bukvalno spustiti u svoje telo, znači ponovno biti prisebni, ponovno shvatiti šta nam se desilo uz pomoć Bachovih kapi. To je znači ono što bi se reklo u momentu prva pomoć. Normalno, ukoliko napad panike nastavi da traje, ukoliko je napad panike nešto što je progresivno stanje naše, pa recimo primetimo da posle 15-20 minuta osoba sa kojom se nalazimo ima napad panike, a mi nismo sigurni da ima napad panike, jer prvo moramo da se obezbedimo da li ta osoba kardiopatičar, dijabetičar, da li ima astmatične promene u svom organizmu. I ukoliko vidimo da to ne može da se smanji ni putem Bachovih kapi, ni putem nekih refleksoloških tačaka koje mi, ukoliko smo obučeni, možemo da pomognemo toj osobi i da njih, recimo, stimulišemo, onda je jako korisno ipak pozvati lekare i hitnu pomoć, zato što oni znaju kako da rešavaju taj problem. Neki put samo dolazak ljudi koji su kompetentni, samo to ih smiri, jer u momentu kad vidite da dolazi neko kompetentan koji je odgovoran da vam pomogne, već samim tim se smirite. Međutim, kaže, mogu da budu jako progresivni, mogu da budu napadi koji vam ne ostavljaju prostora da razmišljate. Osoba može da bude agresivna prema nama, iako smo mi blagonakloni i želimo da joj pomognemo. Znači, treba razgraničiti o kom se tipu napada panike radi i da li je ta osoba stvarno ima neki fizički problem pre svega. Ne znam koliko ste razmišljali o tome, ali zapravo ljudi su jedina živa bića na planeti Zemlji koji imaju taj dar da se smeju. I zato to treba da koristimo što je češće moguće. Jer znate kako kažu, osmeh je jedina kriva stvar koja ispravlja sve stvari. Vidimo se sutra.